Hvala Gospodu, izvolite, možete sesti. Kako je divno proslavljati Gospoda, kako je divno sve okolnosti, probleme i stvari sa kojima smo okruženi staviti po strani, zaboraviti i fokusirati se na Gospoda kome pripada sva slava i čast. Ispružiti se prema njemu i govoriti mu, pevati mu one najbolje reći, one najpredivnije, da kažem, stvari koje osjećamo prema njemu, koje zapravo njemu i pripadaju. Tako da zaista smo uživali, verujem, svako jedan od nas dok smo slavili Gospoda. Ako jesmo, recimo amen. Slava Gospodu. I pre nego što uđemo u Božju reč, svakako vrlo dobro znamo svi ili većina od nas da svake subote imamo to serijsko naučavanje o duhovnom rastu i večeras ćemo također ići dalje u oblasti koja nam je, pretpostavljam, poznata, ali ako si, da kažem, dosta informisan iz ove oblasti, zasigurno će ti pomoći da još više, da kažem, iskoračiš u toj oblasti i još revnosnije i snažnije slediš svog Gospoda. Tako da, ali pre nego što pročitamo ovaj tekst koji, iz kojeg ćemo zapravo i govoriti, želim još da se vratim na tu akciju koju smo imali i svakako tu su nekoliko momaka, mlade braće koji su također bili gore i ceo dan su radili, naporno radili i nije im bilo teško da požure malo i da stignu na bogosluženje. Svakako, sestre su još ostale da završe te poslove i to što želim samo da kažem zapravo o čemu se radi vezano za tu akciju jeste da je ta sala, vi koji ste bili, sada proširena još za otprilike 25, možda 30 mesta i na drugom mjestu, zapravo na istoj lokaciji, sada su napravljene prostorije za spavanje učesnika, kampova i tako dalje. Tako da, jednostavno, ovo smo bili primorani, jer kada budu ti kampovi, kada budu bratsko-sestrski skupovi i tako dalje, najčešće se dešavalo da mnogi ljudi su morali ostati na polju da sede i onda svakako nisu mogli da čuju najbolje o čemu se govori i naučava i tako dalje. Ali s druge strane, najbolje je kada se nalaziš i nalazimo unutar atmosfere Svetog Duha. Znate? Tako da sada će biti, kažem, mogućnost još najmanje 30 ljudi da sede na svojim sedištima u toj istoj sali. I tako, slava Gospodu za sve što On čini i hajdemo u Božju reč i pročitat ćemo jedan stih iz prve poslanice apostola Petra iz druge glave i to će biti stih 25. stih. I dok tražite, zapravo već smo dobili na zidu taj tekst, želim da kažem da ćemo večeras govoriti o pastiru i o ovcama, o stadu. I zato sam i u uvodu spomenuo da to nije nama nepoznata tema, ali je veoma, veoma bitno ponovo i ponovo jednostavno se utvrditi u tome koliko je važno mi kao hrišćani, a i oni koji su već, da kažem, prepoznali Gospodni poziv da sledimo našeg pastira, Gospoda Isusa Hrista. Tako da večeras ćemo o tome govoriti
I hajdemo da ustanemo dok čitamo Božju reč. Ovaj 25. stih iz prve Petrove poslanice, druga glava, kaže: jer ste lutali kao ovce, a sada ste se okrenuli pastiru i čuvaru svojih duša. Ovaj stih smo pročitali, izvolite, možete sesti. I apostol Petar je na nekoliko mjesta, ali u ovom stihu koji smo pročitali, nam je pokazao zapravo sliku nas ljudi i generalno ljudi koji žive život bez pastira, da kažemo. Život sa svojim nahođenjem, evo ovako ću, ovamo ću, to ću da uradim, i jednostavno tu je ispoljena svoja volja, volja čovjeka. I apostol Petar je to prepoznao i napisao je da smo lutali kao ovce bez pastira, ali sada kada smo primili Gospoda, kada smo upoznali i prepoznali njegov glas, mi smo se okrenuli pastiru i čuvaru svojih duša. I apostol Petar je zapravo ovdje prepoznao u ličnom iskustvu, a također i pišući ove reči, prenosi tu veoma bitnu poruku svima nama. Sada, kada smo upoznali Gospoda, mi smo se okrenuli pastiru i čuvaru naših duša. I to je nešto predivno i verujem da večeras kad samo u svojim mislima pomislimo: o, ja nisam ostavljen da lutam sam, ja nisam ostavljen da jednostavno živim neki život moram sam o svemu da odlučujem, svakako neke stvari, neke praktične životne stvari, Gospod nam je dao razum da ih, da kažem, rešavamo i odlučujemo, ali iznad tih naših odluka, iznad tih naših, da kažem, biranja nekih puteva i nekih stvari, mi imamo pastira i čuvara naših duša, našeg Gospoda, kome u svakom momentu našeg života, bez obzira kakve okolnosti i situacije dođu u naš život, imamo pastira i čuvara naših duša kome možemo da se obratimo i zatražimo njegov savjet, da zatražimo njegovu volju, jer on ne samo da je pastir, već je i čuvar. Znate, mnogi ljudi u ovome svetu žive u strahu. Žive u strahu od nekoga, od nečega i tako dalje. Ali taj strah zapravo proizilazi iz te činjenice da zapravo ti ljudi nemaju čuvara, pa kako neki ljudi plaćaju sebi svoje čuvare, da kažemo, ali to nije, da kažemo, sigurno ti ljudi ne mogu sve da zaštite, da očuvaju itd. Ali apostol Petar nam govori: mi smo se sada okrenuli pastiru i čuvaru naših duša. Tako da imamo Gospoda koji nas čuva, koji nas štiti i koji nas vodi. I večeras govorimo o tome. I onda imamo sljedeću veoma bitnu stvar koju je prorok Isaija mnogo godina pre dolaska Gospoda Isusa Hrista, tog dobrog pastira, prorok Isaija je prorokovao i reč Božja nam govori u 53. glavi, u 6. stihu. Kaže: svi smo mi kao ovce zalutali, svaki je krenuo svojim putem, a Gospod je na njega
svalio krivicu svih nas. I ovdje također možemo u ovom stihu vidjeti šta se zapravo dogodilo sa nama ljudima. Mi smo išli svojim vlastitim putem, kao ovca koja zaluta. Znate, možda znamo manje ili više prirodu ovce, za razliku recimo od životinja koje postoje divlje i domaće, divlji konji, divlje svinje i neke druge životinje se same snalaze, imaju svoje načine. Za razliku od tih ovca, ne postoji divlja i domaća ovca. Ovca je jedinstvena životinja i zasigurno zbog toga kroz Božju reč na mnogim mjestima, možda razmišljamo zašto baš to upoređenje, ali ima smisla, zato što ta životinja jeste specifična. Ona je jednostavno sama ne može najispravnije odluke i puteve da donosi. I zbog toga je Duh Sveti kroz proroka Isaije govorio ove reči. Ljudi bez, ili svi ljudi da kažemo, su zalutali kao ovce bez pastira. Tako da zapravo bez obzira koliko nam se čini da neki ljudi oko nas bez Gospoda, koji još nisu predali život Gospodu, žive dobar život, kvalitetan ili tome slično, zapravo to je još uvek lutanje, to je još uvek život u opasnosti i na kraju život koji vodi u večnu pogibao. Život bez dobrog pastira. Ali onda svakako, kao što smo pročitali i znamo vrlo dobro šta se dogodilo, da je u istoj 53. glavi u ovom, prorok Isaija je imao tu reč od Gospoda i govorio je šta će se desiti godine kasnije, i svakako desilo se. I prošlog vikenda smo se podsjećali, govorili smo, propovedali i proslavljali ujedno Gospoda za ono što je on uradio. Gospod Isus je došao i na njega je bila stavljena sva krivica, krivica svih nas. Tako da mi smo lutali kao ovce bez pastira. Svaki smo išli svojim putem, ali došao je neko koji je došao zapravo da nas spasi. Došao je da nam pokaže taj ispravan put. Došao je da nam pokaže taj kvalitetan život koji jedino u Gospodu Isusu Hristu, tom dobrom pastiru, tom čuvaru naše duše, možemo pronaći. Zar mi smo večeras srećni i ujedno zahvalni Gospodu zbog toga što nas je pronašao? Amen? Amen. Amen. Haleluja. Slava Gospodu. I sada u Psalmu 95, 7. stih imamo reči koje psalmista govori vezano za ovo o čemu govorimo večeras. Kaže, jer on je naš Bog, a mi narod njegove ispaše, stado koje vodi. I onda ide dalje i govori o onome da trebamo da čujemo njegov glas. I, ali ovdje psalmista je dao ponovo na znanje i tu realnost, tu činjenicu je objavio u ovom stihu. Kaže, on je naš Bog, a mi narod njegove ispaše. Drugim rečima, ili još kraj ove rečenice, stado koje vodi. Zapravo psalmista ovdje govori da kada smo prihvatili, primili Gospoda i predali njemu svoj život, on je jednostavno postao
naš pastir, on je taj koji brine o toj ispaši i koji nas vodi, koji jednostavno želi i pruža nam tu priliku i mogućnost da hodamo upravo onako kako je on isplanirao naš život. Nekad, nažalost, neki ljudi, čak nekad i hrišćani, pokušavaju neke svoje situacije, možda svoje nedostatke, svoje neke probleme ili neke druge oblasti, pokušavaju i sami da reše. I traže izlaz, traže stranputice neke, ne bi li došli do rešenja. Svakako, mi ljudi se nekad tako ponašamo, ali večeras govorimo o tome da mi kao hrišćani imamo tu privilegiju i tu mogućnost, tu milost da sa svakom situacijom koja dođe u naš život ili bilo kakvom situacijom koja dođe u naše živote, ne moramo sami da se borimo, da pokušavamo nekim svojim metodama, nekim svojim iskustvima možda iz prošlosti ili iskustvima nekih naših predaka da se borimo sa nekim situacijama. Kada imamo dobrog pastira, kada imamo pastira koji nas vodi na tu najbolju ispašu, na to najbolje mjesto gdje će zasigurno naša duša, a i naše telo, naš duh biti okrepljeni i potrebe našeg tela, našeg duha, naše duše biti ispunjeni. Tako da, prosto ta mogućnost i ta prilika nam je uvek dostupna i uvek moguća. Jer on je naš Bog. Čitam ponovo ovaj 7. stih 95. psalmu. A mi narod njegove ispaše. Stado koje on vodi. Stado koje vodi. Tako da, to je zaista nešto što je od izuzetne važnosti da svakim danom našeg života ovo prepoznajemo i na ovaj način živimo. Čovjek je kao ovca, bio je stvoren sa potrebom da zavisi od Boga za zaštitu i usmjeravanje. Sve što je Bog stvorio tokom 7 dana stvaranja, stvorio je za čovjeka. Ali čovjek je bio stvoren za Boga. Zato kada je odvojen od Boga, čovjek je usamljen i lako se može izgubiti. Ova misao je zaista mene lično, kada sam čitao i pripremao ovu lekciju, me je dotakla. Sve što je Bog stvarao na početku Božje reči Biblije, čitamo o stvaranju prvi dan, drugi dan i tako dalje. Bog je stvarao za čovjeka prirodu, vode, životinje i tako dalje i tako dalje. Ali kada je Bog stvorio čovjeka, stvorio je za sebe. Tako da Bog jednostavno želi da mi ljudi, naš način života, naše ponašanje, naše odluke, da budu uvek u sinhronizaciji sa Gospodom. Nikako bez Gospoda, nikako mimo Gospoda. Jer znate, Bog uvek ima savršen plan za naš život. Možda se nekad nama čini, ako Gospod traži da idem ovim putem ili da uradim ovo, to će me koštati ili izgubit ću više vremena ili neke druge ideje, misli dođu u našu glavu. Ali ako znamo da to jeste Božja volja i da to jeste Božji glas koji nam govori u vezi tog puta ili te ili one odluke, trebamo, zasigurno trebamo to uraditi, trebamo
slediti Boži glas. Znate, jer u knjigi, ponovno u knjizi proroka Isaije, u 55. glavi, 8. i 9. stih nama poznate reči, kaže, jer zamisli vaše nisu zamisli moje i putevi moji nisu putevi vaši, govori Gospod. Nego koliko je nebo nad zemljom visoko, toliko su putevi moji visoko nad putevima vašim, a zamisli moje iznad zamisli vaše. Tako da, Duh Sveti je preko ovog proroka Isaije govorio ove reči svim generacijama, ljudima u tim vremenima, ali pogotovo generacijama u kojima se i mi nalazimo, ljudima u zadnjim vremenima, jer zaista prepoznati ovu istinu, biblijsku istinu, da zapravo Božji umisli, Božji planovi su apsolutno različiti od naših planova, savršeniji i bolji na kraju krajeva za svakog jednog od nas, za svaku jednu situaciju u našim životima. Božji putevi su različiti od naših puteva, kao što smo i pročitali u ovim rečima. Tako da ovo sve govorimo da bi ponovili tu lekciju da je najbolji mogući izbor za nas svakim danom, ne da ja sam izabrao Gospoda, predao sam svoj život njemu pre 20, 30 ili 50 godina ili pre mjesec dana, kada god, i to je to, ja sad planiram ovo, ja sad idem ovdje, ja sad ću to ili to da uradim i tako dalje, već ta mogućnost i ta spoznaja kroz Božju reč da zapravo trebamo apsolutno biti u, da kažem, u kontaktu sa Gospodom, tražiti njegovu volju, prepoznavati i slušati na njegov glas, dozvoliti vodstvo njegovog Duha Svetog u našim životima i na taj način i takav način života nas ljudi zapravo mi prepoznajemo da je to nešto perfektno. Nekad mislimo, šta se to dogodilo, zašto sam kroz ovo morao proći, ali nemoj da gundjamo, nemoj da negodujemo, da budemo ljuti, da budemo nervozni. Gospod ima načina. Nekad će to biti moment kroz koji moraš da prođeš da bi Gospod kušao i vidio u kom si stadijumu, da kažem, u odnosu sa njime. Da li si i dalje spreman da se uzdaš u njega, da očekuješ na njega i da jednostavno dozvoliš da on i dalje vodi tvoj život i tvoje puteve. Tako da, tu je zapravo ta mogućnost. I onda nalazimo u psalmu 23. nama vrlo, vrlo poznat psalam, ali to je snažna poruka Božje reči koju ovdje nalazimo u ovom 23. psalmu, psalam Davidov. I David počinje, kaže, Gospod je pastir moj, ni u čemu ja ne oskudevam. I zaista, možda bi mogli da postavimo pitanje ili možda u našim mislima se pojavi pitanje, zar je David stvarno takav život živeo da mu ništa nije falilo? Kakav je to bio život? Ali s druge strane, kada pogledamo reči Gospoda Isusa Hrista, na nekoliko mjesta u evanđeljima je Gospod rekao, kada imate
hranu na stolu i kada imate odeću, kaže, budite sa tim zadovoljni. Drugim rečima, zapravo Gospod je želeo reći da mi ljudi, mi smo ljudi potreba i ljudi željni više i više. Znate, ako ti Gospod, ako imaš recimo danas tri neke ideje šta bi želeo da ti se ostvari u životu i Gospod ti to blagoslovi, on ti to da, ti ćeš sutra ili ja, mi ljudi, sutra ćemo opet negodovati i reći, o Gospode, ali ja bih želeo još to, to, to i to. I Gospod će ti opet dati i nakon izvesnog vremena opet ćemo mi ljudi reći, hoću to, to, to i to. Zapravo, David u ovom psalmu, kada je rekao, Gospod je pastir moj, ili kada je Gospod moj pastir, moj život je život u punini. Možda neke stvari trenutno nemam, ali, a želeo bi da ih imam. Ne moram da brinem, moj dobri pastir, on će se pobrinuti da u njegovo vrijeme da mi blagoslovi to što nema. Ali ta glavna misao, glavna ideja zapravo ove poruke iz ovog psalma koju govori psalmista David jeste da je bitno da je Gospod tvoj pastir i stvari koje posjeduješ, koje imaš, jesu blagoslov od njega i u tim stvarima ti se raduješ i ne oskudevaš. I onda ide dalje, kaže, na zelenoj paši odmara me, vodi me na vode počinka. Znate, kada je Gospod tvoj pastir, kada imaš sa tim pastirem taj pravi odnos, to pravo zajedništvo u smislu ja slušam mog pastira gdje me on vodi, šta on želi, kakva je njegova volja. Psalmista David ide dalje i govori ovaj drugi stih, on me vodi na i imam mir ili počinak u njemu, odmaram se u njemu. I znate, to je zapravo taj pravi kvalitetan život u Gospodu. Kada znaš da je on tvoj pastir, kada uveče recimo idemo na kraju dana, da kažem, i prepoznajem, o, ja sam ponovo imao taj ispravan odnos sa mojim Gospodom, opet sam, recimo ako me je vodio da nekom svedočim, da nekog blagoslovim sa nekim, nečim ili za nekog molim ili bilo šta drugo, ja sam to uradio i sada prepoznajemo da zapravo tu je taj pravi mir, tu je taj pravi odmor koji čovjek ili žena u životu može da dobije i da uživa. Znate, sad ću jedno svjedočanstvo koje ću samo spomenuti ukratko i vjerujem da i vi imate ta svjedočanstva, takva je slična svjedočanstva i to se desilo pre nekoliko dana, radili smo kod nekih ljudi i taj čovjek je dovezo svoju sestru iz Kisača i ta žena, njegova sestra u stvari je jako bolesna i mršava je i jednostavno on mi je rekao jako je bolesna i mi se plašimo šta će se, kako će se sve to završiti. I ona je ušla u kuću tamo u njihov dom i kako su oni ušli unutra, ja sam cijelo vrijeme razmišljao, bilo bi dobro da pokušam da ponudim molitvu, prosto nismo mi koji činimo čudesa. Gospod je od koga molimo i verujemo i tražimo da se dotakne ljudi, da isceli ljude
i da šta god uradi za ljude. I to sam prepoznavao, ali istog časa video sam da je čovjek onako i nervozan i puši, pije i tako dalje. I razmišljao sam kako će da reaguje ako spomenem molitvu, ako spomenem, jer on je pre toga govorio kako je vozi u tu bolnicu kod tog lekara i tako dalje i tako dalje. Ali onda svakako sam smogao snage i kažem mu, reku, Mihal, ja bi, ako nije problem, kada sestra izađe, ako mi dozvoli, ja bi hteo da se pomolim za njim. I da joj nešto kažem. On se malo onako nervozno, video sam da se malo potreso, da kažem. Ali kada je ona izašla, on kaže, ajde, kaže. I ja sam došao i kažem, neko čuo sam da prolaziš kroz situaciju, bolest i tako da. Da, ovo je neopisivo, kaže ona. Reku, želim ti samo reći da mi verujemo u Boga koji može isceliti. Ona je onako malo pogledala. Pa kaže, i ja sam se i molila i šta znam. Reku, odlično što se molila i reku, ako dozvoliš, ja ću se pomoliti. I to se i dogodilo. I oni su otišli i kada se on vratio, on kaže da je ta njegova sestra njemu pričala kako je osjećala nešto, ali to što želim da kažem, svakako to smo predali u Gospodnje ruke i Gospod zna tačno šta će se, kako će se stvari dalje odvijati. Želim da kažem šta se desilo u mojim mislima i u meni. Jer to je bila borba da li to uraditi ili ne uraditi. Da li ponuditi tu molitvu, moliti ili pustiti nek stvari idu kako idu. I taj dan ja sam osjećao taj neopisiv mir, taj počinak, to zadovoljstvo. I verujem da i vi puno puta kroz vaše situacije i vaše okolnosti prolazite s vremena na vreme ili manje ili više na ovakav ili sličan način. Ali to što želim da kažem, i taj psalm upravo o tome govori, kada mi ispunimo tu volju Božju koja jeste određena za nas, da budemo uvek spremni to što je On činio, to što je On govorio, da uradimo i da činimo ljudima oko nas, zapravo mi smo, On je naš pastir, mi smo ovce njegovog stada, idemo tamo gdje On želi, gdje nas On jednostavno šalje i činimo njegovu savršenu volju. I na taj način zapravo mi uživamo u tom počinku, u tom miru, u tom odmoru koji odmor jedino u Gospodu Isusu Hristu nalazimo. Tako da hodati, ići na tu ispašu našeg pastira je nešto što je od izuzetne važnosti. Onda govori o okrepljenju duše i tako dalje. I onda kaže da mi je i dolino sjene smrti hodati, neću se bojati zla, jer ti si sa mnom, štab tvoj i palica tvoja daju mi utehu. I ovdje imamo zapravo spomenut štab i palicu koji daju utehu. Znate, štab, pastir je koristio štab da jednostavno te ovce usmeri. Ako bi ovca krenula u stranu negdje, a pastir bi uzeo taj štab, on bi je vratio ponovo na taj ispravan put. I to je naš pastir, naš Gospod, on uvek šalje svoju ređi, šalje nekad u molitvi, nekad kroz propovednika, na bilo koji način njegovu reč u naše živote. Nekad, nažalost, znamo možda da
da kažem, i pored toga što smo prepoznali da je to rema, da je to reč za nas, nekad znamo možda da odgodimo, da kažemo, e neću to sada, nego nekad kasnije ću da to ili ono uradim šta mi je Gospod rekao ili gdje me je poslao ili tome slično. Ali njegov štab je tu da nas ponovo i ponovo vrati. I ako je on naš pastir, mi ćemo dozvoliti da taj štab nas vrati na taj ispravan put i da učinimo da jednostavno poslušamo i uradimo ono što on želi zapravo da uradi. I također psalmista kaže da taj pastir ima i palicu. Znate, nekad razmišljamo, palica je nešto što jeste opasno, da kažemo. Ali kada se vratimo u da kažemo, iskustvo Davidovo, dok je on bio pastir i čuvao stado svoga oca, tamo nalazimo te reči da, i to svjedočanstvo Davida, kada govori zapravo da kada je došao lav i medved, da je on uzeo tu palicu i udarao je i borio se sa tim medvedom, sa tim lavom, sve dotle dok ih nije ubio, ne bi li spasio stado koje mu je bilo povereno. Tako da ta palica, psalmista David kaže, štap tvoj i palica mene zapravo čuvaju i daju mi uteku, neki drugi prevod govori da me čuvaju. Njegova palica je uvek tu kada neprijatelj pokušava u tvoj život da dođe i da ti nanese boli, da jednostavno neke stvari, neke situacije donese u naše živote i mi pokušavamo da se sami sa tim borimo, nekad u suzama, nekad u očaju, nekad se, da kažem, jadikujemo ljudima okolo, ali s druge strane imamo ovu biblijsku istinu da zapravo naš pastir u koga se uzdamo i čije smo stado, on jeste tu sa svojom palicom da nas zaštiti, da udari neprijatelja, da pobedi neprijatelja koji je pokušao da nanese neke boli, neke situacije u naše živote. Ali to što jeste ključno i što je David prepoznao, da zapravo mi trebamo da se uzdamo u tog pastira, trebamo da predamo tu situaciju pastiru, a dalje ne moramo da se brinemo. I idemo brzo kraju, iako ova tema je zaista obilna i mogli bi puno o ovome da pričamo. U Jovanovom evanđelju nama poznate reči Gospoda Isusa Hrista, Jovan 10, 11. stih, Gospod Isus o sebi kaže, ja sam dobri pastir. I onda kaže, dobri pastir polaže svoj život za ovce. Tako da ne govori da je samo jednom položio svoj život, nego govori da je uvek tu da se bori za nas, da uradi šta god je potrebno za svoje ovce, za svoje sledbenike, jer on kao dobri pastir uvek želi dobro svom stadu, svojim sledbenicima, svojim ovcama, kako ovdje ovaj 11. stih govori. I onda 14. i 15. stih, ja sam dobri pastir i poznajem svoje ovce, a moje ovce poznaju mene. I onda ponovo kaže kraj tog 15. stika, ja polažem svoj život za ovce. Ali to što je ovdje veoma bitno, kaže Gospod, ja poznajem svoje ovce,
a moje ovce poznaju mene. Tako da poznati nekog i imati, da kažem, to usko zajedništvo s nekim, poznati nekog zapravo, jeste biti, provoditi vreme sa njim, biti u kontaktu sa njim. I Gospod zapravo govori o takvim ljudima, a verujem da večeras mi smo takvi ljudi i poput i mnogih drugih hrišćana, braće i sestara koji se trude i jednostavno čine sve da imaju što više zajedništva sa svojim pastirem i čuvarem svoje duše, Gospodom Isusom Hristom, i na taj način Gospod kaže: ja poznajem moje ovce, a moje ovce poznaju mene. Tako da što više vremena provodimo u molitvi, u čitanju Božje reči, u traženju Božje volje i slušanju njegovog glasa kao glasa dobrog pastira, to više i obilnije ti Božji blagoslovi, taj mir, ta uteha, ta zaštita, ta pobjeda i ti blagoslovi koji jedino od Gospoda mogu doći su prepoznatljivi u našim životima. Tako da večeras smo ukratko iz ove obilne teme, da kažem, iscrpili neke bitnije, iako i mnogi drugi citati, stihovi su također veoma bitni, ali želim na kraju samo da kažem da, i da sve nas ohrabrim da zaista svakim danom našeg života imamo to na umu. Gospod nas poznaje, On brine o nama, ali On želi da mi slušamo Njega, da pratimo Njega, da jednostavno činimo Njegovu volju i na taj način naš život je u sigurnim rukama. I na kraju ovog, u ovoj 10. glavi Gospod je tamo rekao da te njegove ovce niko ne može iščupati iz njegovih ruku. Tako čvrsto drži one koji su prepoznali tog dobrog pastira i koji slede tog dobrog pastira, da niko ne može, nikakav neprijatelj, nikakva kušnja, nikakve probleme i teškoće ne mogu iščupati iz njegovih ruku. Hajdemo da ustanemo i da zahvalimo Gospodu što pripadamo njemu, što smo prepoznali i prihvatili njega kao našeg pastira, i hajdemo da zatražimo novu i svežu snagu u našim životima, da još revnosnije sledimo našeg pastira, služimo njemu i živimo na slavu i čast njegovog imena. Haleluja, Gospode!